6. jula od 9 ujutru do pola 9 uveče će Pirotska tvrđava biti domaćin raznim interaktivnim radionicama, prezentacijama i izložbama. Šta nas sve očekuje? Ko će se predstaviti, kakve su radionice u pitanju i na kraju krajeva, ko sve može da sebe nađe na Kalefestu? Kalefest je namenjen svima, i starijim i mlađim licima, ali najviše želimo da privučemo porodice sa decom, koje bi eto proveli jedan dan, bukvalno izlet u parku pored Pirotske tvrđave, i koji bi eto potpunili svoje slobodne vreme. Takođe bismo pozvali i goste grada, a i uopšte i turiste da dođu i da posete ovo srednjovekovno utvrđenje. Od radionica se očekuju sledeće stvari, nekoliko segmenta smo ih podelili. Ono što će biti najzanimljivije, verovatno i mladima, ali i starijima, to su nastupi viteških družina koje nam dolaze iz Niša i iz Beograda. To su kostimirane družine sa vitezovima u oklopima koji će predstavljati različite staleže u srednjem veku, kao i devojke koje su obučene kao princeze. Sada mi želimo da pozovemo i devojčice i dečake, mogu i devojčice da budu i vitezovi i viteškinje, tako da će moći da se oprobaju i u mačevanju gumenim mačevima. Priredit ćemo im ovde jednu prikaz iz srednjevekovne borbe, oni to mogu da vide. Ali eto, želimo da promovišemo najpre neka viteška moralna načela i kako se živelo u srednjem veku, po kojim to principima i šta treba eto negovati od te kulturne baštine. Te nastupi viteških družina bit će tokom celog dana, tako da će moći da učestvuju od ujutru do uveče u tim radionicama. Ostao deo radionica takođe će biti vezan za isto srednji vek. Fondacija arhitekta Aleksandra Radović organizuju radionicu izrade srednjevekovnog nakita, tako da će deca moći u tome da se oprobaju. Udruženje Dedina garaža iz Niša nam dolazi da se tokom celog dana druži sa decom i da prave od drveta male vitezove. Tokom igre oni će učiti o tome kako se živelo u srednjem veku, šta su radili vitezovi, kako su se oblačili, odnosno šta su nosili na sebi, i na kraju te igre moći će da tu svoju drvenu igračku viteza ponesu sa sobom, da bude eto kao jedan suvenir. Od 11 sati Muzej Ponišavlje će organizovati obilazak arheološke postavke i obilazak tvrđave, da eto malo saznamo više o istoriji uopšte samog grada, o istoriji tvrđave, uopšte ovom području koje nije vezano i samo za srednji vek, već to vuče bitne informacije od praistorije pa sve do danas, tako da dosta toga možemo saznati i o nama samima, o našem prostoru. Sledeće radionice bit će vezane za grnčariju i ćilimarstvo, za neke stare zanate. Učesnici festivala će moći da probaju da tkaju na razboju, to će im prirediti udruženje Grlica iz Pirota. Saznaće dosta toga o pirotskoj čari, o pirotskom ćilimu, o načinu izrade, o ženskom stvaralaštvu, a probaće se i u grnčari. Grnčarija Mančić i umetnička radionica Karolina Petrović će im pokazati kako se prave predmeti od gline, šta je to grnčarstvo, kako se oslikava grnčarija, a učesnici će moći da kupe i neke suvenire ili upotrebne predmete na prodajnom delu, gde će na štandovima pirotske zanatlije i strukovne udruženja prezentovati i prodavati svoje proizvode. Ovo je zaista pravi festival, jako dobro osmišljen. Ko je podržao festival? Tako je, samo bih da navedem još jednu bitnu isto postavku, odnosno izložbu. Igor Marković, naš, mogu da slobodno nazovem, umetnik iz Pirota, će prezentovati svoje drvene štitove koji će biti vezani za različite istorijske periode. Pokazat će duboreze u drvetu i sami ti štitovi koji se vezuju za različite istorijske periode jako su zanimljive i za posetioce. Vidjet će i neko oružje srednjevekovno, mačeve i te neke druge zanimljive stvari. Ovaj festival je podržan najprije od turističke organizacije Pirota, jer to radimo u saradnji sa njima. Oni su nam najveća podrška u svemu tome što se tiče neke stručnosti. Dalje, festival je podržan i od strane grada, organizovaće se u okviru Pirotskog kulturnog leta, ali takođe je podržan i od Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacije Republike Srbije i prepoznat je kao značajna manifestacija za promociju kulturnih potencijala grada Pirota. Sva ona udruženja koja sam već navela, neka možda i nisam pomenula, jer dosta toga imamo još u programu,
Takođe su isto prijatelji manifestacije, jer svi dolaze i sa nekako velikim entuzijazmom žele da učestvuju u festivalu. Ovo je prva godina, ali za sada je interesovanje stvarno veliko, tako da se nadamo da će biti uspešan festival i da će postati tradicionalan.